braće i sestre, ove noći na Badnje veče, pre mnogo godina, zemlju je pohodio Sin Boži u licu Bogomladenca Gospoda Isusa Hrista. On je na zemlju došao kao detence i došao je da bi eto osvetio, očistio dečija srca. Došao je kao Sin čoveči da bi obradovao svakoga čoveka, svako ljudsko biće u svim svetovima i u svim vekovima. On je došao svoj na svome i donao nam nebo na zemlju. Donao nam je nebeske i večne vrednosti, večan mir, večnu ljubav, večan život. Svake godine u vreme ovih božićnih praznika Hristos se rađa u našim srcima, u našim dušama, u dečijoj radosti. Ja bih hteo samo da vam kažem u ovim smutnim vremenima i klimatskih promjena i svetske pandemije i svakojakih sukoba ljudskih, da se setimo Hristovih reči koje je on rekao pre mnogo godina, pre 2000 godina, a koje su aktualne bile i tada, a i danas. On kaže u Svetom Evanđelju, ako kaže ne budete kao deca, nećete ući u Carstvo Nebesko. Zato, braćo i sestre, da očistimo naše misli od sujetnih pomisli, da se uklonimo od rđavih dela i da budemo kao bezazlena deca. E onda ćemo tek znati i osetiti šta je lepota života, šta je radost u životu i moći ćemo da se radujemo kao deca što se raduju i ovim božićnim našim praznicima. Još jedan put vas pozdravljam i želim vam sve najbolje u ovoj nastupajućoj novoj godini. Drevnim pozdravom našim, Hristos se rodi! Hristos se rodi! Da ste živi i zdravi!